I juče sam bacila dva videa, to je jedan tipa Q&A i rešila sam da danas snimim još jedan, pošto već imam vremena, kada već imam vremena zašto da ne, Sofija spava, možda će verovatno nakon trenutku proći negde, zato što ne može da sedi na, mirno na svoj buzi, tako da ću morati da seče, tako da izvinjavam se unapred. Komplet kao i uvijek Mila Polskaja, znači pozadnje je malo duži, napred je kraći. Uglavnom, to je sve što sam htjela da kažem. Druga stvar, šta snimam? Dosta vas je tražilo neki story time tipa iz srednje škole. Dosta vas je tražilo prvo pijanstvo. Međutim, prvo pijanstvo ja da snimam stvarno ne želim jer je, ne znam nija, znači katastrofa. Tako da to ostavljam tipa iza sebe. Ali to je bilo, ajde, reći ću vam, u drugoj godini srednje škole, to znači sam imala 16 godina. I naravno, tada ne znate da pijete, ne znate kako da pijete, znači slušajte svoje roditelje i počnete, ne znam, sa malom čašom vina ili piva, nešto tako slabo. Zato što sam se ja bila zeznala i to što sam bila jeste bilo koktel, Red Bull i vodka, mislim da je to tada bilo moderno i moram da kažem katastrofa. Bukvalno, jednom stajala na nogama. Tako da, eto, ajde, mali deo, neću pričati. Kad sam već počela pričam o srednjoj školi, rekao, zašto da vam ne pričam konkretno o srednjoj školi? Znači, prva, druga, treća, četvrta godina. Prva, druga godina nisam bila popularna, ili tako da kažemo, nisam bila popularna. Bila sam, što više, bila sam štreberka i bila sam neko koga su više zadirkivali. Treća godina, mislim, ajde to da ostavimo kao iza sebe. Treća godina je bila prekretnica u mom srednjoškolskom životu, zato što sam u trećoj godini bukvalno prestala da pričam sa svima iz odeljenja. Bukvalno imala sam najbolju drugaricu, imala sam dva najbolja druga, jedan od tih najboljih drugova jeste Igac, ne znam da znate Balkan Tech, mislim da se zove njegov YouTube kanal, tako da idite bacite pogled. Pozdrav! Ja sam sada kažem pozdrav veliki i za njega i za Janju. Janju, kako se zove? Jana, bože, on je sad 10 godina, tako da Jana se zove, jel tako ljudi? Znači, ja znači se dobro. Uglavnom, pozdrav za oboje. Što sam htjela da kažem, da, i možete tamo njega da pitate kako sam bila, da li je sve ovo što vam pričam tačno, uglavnom on je upućen u ceo moj srednjoškolski život, mi smo bili ovako nerazdvojni i to je, ne znam, jako dobar moj, stvarno jako dobar drug, naravno dalje li smo se, zato što sam ja ovde, on je tamo, ali još uvek, znači ja znam da, na primjer, da mi nešto zatreba, ja mogu da pozovem da njemu nešto zatreba, on može da pozove, ja ću uvijek biti tu, kao što će on biti za mene. To ja pričam tako, ja nisam se žela, prije 5 godina smo se čuli poslednji put. I kažem, znači, mislim, to je bila naša družina, naš četvoro, i kažem, ja bukvalno nisakim nisam pričala sa drugim iz odeljenja. Kad god me neko nešto pitao, nešto, ja sam vam kao odgovorim i to je to, kažem, zato što smo u prvoj i drugoj godini jako, ajde, zezali, ne znam kako da kažem. Tako da sam ja u trećoj godini rešila da sve sasečem iz korene i kažem, naš četvr smo se jako dobro družili, ja lupom dođem kući, čujem se sa Tijanicom, čujem se sa Igicom, pričam po 3-4 sata na telefonu, igramo onaj easy, znaš, da se skače, uglavnom starija generacija zna na kompjuter, da ono kad skačeš, onaj skater, ne znam, nebitno, uglavnom. Uglavnom, nerazdvojni i četvrta godina srednje škole, ja dolazim u školu i ja sam sad cool riba, mačka, moj stara može. Cool riba, mačka, ne znam nija šta je, onda su me svi cool momci znali, pričali sa mnom, ne znam, kao mislim, znate kako sve to ide u srednjoj školi. Znate kako sve to ide u srednjoj školi, tako da, ne znam, kažem, tako bi bilo srednje škole, znači čemu je ovaj video. Bila sam jedna od cool devojaka u četvrtoj godini. Zvali su me Višnja ili Trešnja? Višnjica. Višnjica su me zvali, Trešnja. Da, Višnja. Višnjica ili Trešnja? Ne, Trešnjica. Trešnjica. Zašto? Zato što... I tako su me zvali. Napred, naravno, nisam ništa imala, ali zbog toga su me prozvali Trešnjica i tako su me, tipa, znali, zvali. To je to. Znači, obučena sam, lepo spremljena, raspoloženje top, šta da snimam i pričam, ne znam, tako da, eto.
to je nešto maleno što sam htjela da vam snimim. Ne znam da li vas nešto interesuje, još pitajte me pa ću da vam snimim neki normalni video, pošto sad, evo, na brzaka ispovo nešto, ne znam nije šta, ali eto, u srednjoj školi.